sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Hvala ti što je naša Milica danas snažna i nepokolebljiva devojka, naš Danilo pristojan i hrabar momak. Hvala ti što si našu decu vaspitala da je najviša vrednost biti dobar čovek. Hvala ti što si bila moj odani prijatelj i podrška svih ovih godina, što si verovala i nesebično davala sve od sebe, pomagala da naša Srbija i narod idu napred. Zaspala si u zagrljaju našeg sina, verujem da si tako želela. Zagrljaj Milice i Danila bio je tvoj ceo svet. Počivaj u miru i večno hvala na svemu, tvoj Aleksandar.